je ono bio impuls pravi. Hvala kvartetu Impuls. A šta sve može da se dobije? Kada se na jednom mestu sklope mladost, i to kakva mladost? Talenat, energija, ne mogu ni da zamislim kakva. Verovatno neko iznenađenje u formi igre. Šta ti misliš, Borise? Ali da vidiš kakva igra u pitanju. Una saga servika i ljubavno nadigravanje. Pa da vidim. Da vidim. Izvolite. Thank you.